Gospodine Čučkoviću, ja znam vaš način razmišljanja kada je fudbal u pitanju. Vi ste trener stvaralac. Međutim, sada ste u dvostrukoj, ja bih rekao, situaciji. Želite da stvarate igrače, a na drugoj strani morat ćete praviti rezultat. Kako pomirujete jednu i drugu stranu? Prvo i osnovno, znači da kvalitetno radimo, da radimo individualno, da radimo timski i da dižemo nivo igre, odnosno samih pojedinaca, igrača koje odaberemo, i to je glavni cilj, da stvorimo igrače za prvi tim. Jednim takvim načinom, znači da imamo sistemski određeno, radimo maltene kao prvi tim, znači sve se uklapa u program i tako mislim da ćemo uspjeti. Dakle, vaš osnovni cilj je, kako se to kaže, praviti igrača. Jeste upravo tako, pa i zove se škola. Zato ste i došli. Da smo i tu da pomognemo radničku, odnosno pilotu, da napravimo jedan kontinuitet, da i mlađe selekcije igraju kvalitetnu ligu i da prvi tim igra kvalitetnu. Međutim, počinje kvalitetna liga uskoro, veoma jako takmičenje i neće biti svejedno kako ćemo igrati. Pa neće to biti, je taj takmičarski deo. Pa neće biti svejedno. Mi se spremamo i timski, i za rezultat, i za igru. Nećemo stupati od našeg cilja, to je igra. Znači, nećemo obstrukciju, samo da se branimo. Znači, igraćemo, kad posjedemo loptu, igramo, idemo u napad, kad izgubimo loptu, branimo se. To su dve faze koje moramo da usavršimo i to je to. To radnički mora tako da igra. Vi ste selektirali ono što ima ovde. Dobili ste i određen broj mladića, da tako kažem, sa strane. Hoće li moći da se kombinuje tu i da se napravi nešto što može da bude i timski dobro, ali i da odatle postanu igrači? Pa vidite, bez konkurencije nema fudbala. Tako je. I to je glavni problem u Pirotu. Mi imamo određen broj pirotskih, da nazovem decu. Ja inače ne delim na pirotsku, našu, vašu i tako dalje. Ja ne delim decu na našu i tuđu. One ne mogu da napade ako nemaju tim, odnosno konkurenciju. Znači, malo i problem sad vidim, ja mislim, iskusan sam čovjek i trener da ne bi vidio. I ja ih hrabrim da ne može se bez konkurencije se ne postavi igrač. Je li ima ovde, koje sve, neću vas pitati koje ima ih dosta, ali može li se odabrati makar 4-5 njih koji mogu da budu? Pa još nismo odlučili, to je jedan proces gdje moramo da pazimo da ne pogrešimo u slučaju, da zapostavimo, da kažem, domaća, da dovedemo nekvalitetnog igrača. Znači, moramo da pazimo da on mora da duplo bolje od naših igrača, malo te ne duplo. Odakle sve došli, momci? O, dobro, to se bliže tu okolice, par ih igrao u Radničkom Niš, par ih igrao po tim klubovima, Orion i od tu. Dimitrovgrad. Dimitrovgrad je jedno što smo dobili, smatram, jedno pravo povećanje. Iz Dimitrovgrada nam je došao ovaj momak koji je u Bugarskoj igrao i pokazalo se kao dobar. Znači, dobili smo jedan igrač iz Crvene zvezde. A taj igrač iz zvezde, je li to okej sve ili još uvek nije sigurno? Okej, ima neki, nije sve to sigurno, čak papire, on je jedini donio, pa nije donio, njegov menadžer je dao papire, znači on će se priključiti ovih dana i tu smo dobili veliko pričanje, on je bio čak kapitan 98. generacije. Vi ste dosta strogo u kriterijumima, jeste zadovoljni ovim do sada? Pa, zadovoljan. Može uvek bolje, ja sam sebe i nekad kritikujem, uvek posle rada napravim analizu, da li smo dobro radili, mogu i bolje, uvek kažem bolje, pa čak i kod igrača tražim uvek više, ako tražite više dobijete, ako tražimo malo, onda malo i dobijemo, znači moramo kriterije. Do Čukaričkog ima vremena da se ispegle još neke stvari? Pa ima, pokušat ćemo, Čukarički je tu favorit, on igra kup šampiona, on je situaciji, Zvezda se pobjede, ali to ne znači ništa. Mislim, mi ćemo igrati futbol, pa ako nas pobjede, pružit ćemo ruka. Evo, prvo poluvreme, 4 se dali prvom timu Lužnice, sad će drugo. Hvala vam lepo, vrućina je, mada deca dosta trče, dobro trče. Pa dobro, mi radimo, evo, i profesor, uključili smo i profesora Stavela, i mi radimo timski. Ivan Đunić je tu. I pomaže mi Marijan Živković, prvi trener, dođe na naš trening, pa pomaže. Mi se uzajemno potpomažemo i smatramo u interesu kluba Radničkog. Uživat ćemo, subota, podmladak, nedelja, prvi tim. Neka je sa srećom. Hvala.